ja hoću da kažem, nije bilo političke volje. Ni za to čemu vi pričate, ni za ovo čemu ja pričam. A znate li zbog čega? Jer je Milo Đukanović kupovao svoj mir tako što je prodao ove ljude. To je kad je u pitanju Hrvatska. Tako se dobija naklonost. Tako kriminalni režim dobija naklonost.